Uf, kakav sam stres danas imao. Desilo se to i to. Ali usput sam gledao razne serije, filmove, YouTube i tako dalje. Igrao razne igrice, nasumično scrollovao po Facebooku tražeći nešto što je pod navodnicima zabavno. Pa sve to što je navedeno ne izgleda kao stres. Deluje pozitivno i opuštajuće. Ali to je veliki broj informacija, to jest podataka koji se nagomilavaju i prave međusobnu vezu u mozgu što jeste opterećujuće. E sad zavisi ko ima kakav duhovni filter. I na kraju, gubeći unutrašnju snagu, verujemo da će nam lekovi rešiti problem, ali oni samo mogu da nam pomognu. Tragajući za vitaminima i mineralima koji nam nedostaju, možemo da pomognemo sebi da izdržimo veći napor, mentalni i fizički. Ali to je samo mali deo rešenja. Problem je u osnovi, dakle detinjstvo, to jest učenje, životni ritam i veličina, to jest visina osobe. U suštini, onaj koji je veći 20% otprilike ima mogućnost da bude 20% bolje. U osnovi mi tragamo za hranom, prestankom patnje i boli, razmnožavanjem, istraživanjem prostora zbog slučaja gubitka resursa koji nam daju život, hrana, vazduh i tako dalje. A zašto sad sve izgleda komplikovano? Jednostavno je shvatiti. Punimo se raznim gomilama koje nam možda zapravo i ne trebaju. Kao deca počinjemo da se penjemo na gomilu igračaka kao Isus na brdo. Onda tražimo da budemo u nečemu bolji i završimo u nekoj rupi. Cilj je jednostavan, način je preterano mnogo. Znači ima preko 100 godina i može da trči i pripremi sebi hranu. Nepravda će biti jer to deluje kao da je pravedno. Suđenje je završeno.